Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi, obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Najstariji golman u srpskim fudbalskim ligama, najbolji glumac među pilotima i za sada jedini pilot među glumcima. Spreman na sve, temeljan, radan i uporan, od medija izvikan, od prijatelja voljen. Istina je, kao i uvek, subjektivna, u očima posmatrača. Dame i gospodo, Milan Kalinić. Milan Kalinić je osoba koga mnogi ne poznaju i posmatraju ga kroz samo jedan aspekt njegove ličnosti i delovanja. Ivan je jedan, pre svega, izuzetno kulturan, lepo vaspitan, obrazovan čovek, ali sa onim beogradskim šmekom. I to u kombinaciji daje ono nešto uz što sam ja i odrastao i zato mi se jako sviđa. Od emisije očekujem da nam konačno prizna zašto se manuo letenja. Od razgovora očekujem upravo to, razgovor dva Beograđana. Dva Beograđana koji su koji znaju šta je beogradski duh i koji će naći zajednički jezik. Poručujem mu da nastavi da se igra kao i do sada, jer život je igra, nekad i više od igre. Ivane, da znaš samo da moj prvi kontakt sa K1 je bilo upravo gledanje tvoje emisije i da sam odmah rekao, to je to. Voleo bih da budem deo ovog. Ali smo ga isplanirali. Tačno, sinhronizovano. Sinhronizovani ulazak. Čekaj, izvini, samo da smirim ovu publiku i ove ovacije. Dobro, ljudi, dobro, ajde. Smirite se, o Bože, šta je ovo? Milane, zato ti dobro glumiš. Ide i štoperica, a? Ide i štoperica, tačno da znamo koliko nam vremena treba. Produži slobodno. Slobodno. Ako se zapričamo. Dobro. Hvala ti. Odmah da ti kažem, mnogo mi je drago da sam u tvojoj emisiji. To je klasičan uvod, je li tako? Ne, nije klasičan uvod. Napad na voditelja da se stavi na mesto. Ne, nije, ovo uopšte nije napad, baš naprotiv. Opuštam situaciju, ali govorim ono što iskreno mislim. Jesi gledao neko? Jesam. I? Pa tvoja emisija mi je prvi kontakt sa K1 televizijom bio uopšte i odmah sam rekao sebi, je moguće da ovako nešto postoji na našim prostorima. Prvo sam mislio da je neka strana televizija, vizuelno. Onda me to zaintrigiralo, jer mi muškarci smo vizuelci, prvo ono šta vidimo. Gledamo. Kao i sa ženama, kao i sa ženama. Onda sam odgledao tu prvu emisiju, ne znam ko je bio gost, ne mogu setim, nije ni bitno. Uglavnom, jako mi se svidjelo. I eto, na kraju sam i postao deo svega ovog. Onda si poželao, ja da, imam da, san, da, hoću da budem K1. Da, da. Pa dobro, i ti ćeš tu raditi emisiju, je li tako, neku posebnu, odnosno već ide ta emisija? Da, evo, nova emisija, prvi put autorska i evo, vidjet ćemo, ajde, tek kreće polako, valjda će sve biti da ne čuje zlo. A mogu ja sad da preuzmem emisiju ili ćeš ti izvolite, da nasliješ? Hvala ti, dobro. Verovo, ti si koliko, 20 godina već u medijima? Ja sam, tačno prva moja, ako ćemo da računamo, ako kažeš u medijima, od mog prvog pojavljivanja u letećem startu, tačno je bio 5. februar 2003. Znači, eto, to je... 17-18 godina. 18 godina. 18 godina. I verovao ili ne? Skoro 19. Kada smo pitali ljude šta im prvo pada na pamet kad čuju tvoje ime, to je Leteći start. Pa Leteći start, ako smem da prokomentarišem, je stvarno... To je emisija koja je donela mnogo novih stvari na naše televizije. Znači, prvi put jedan reality program na tu temu sa jurcanjem po ulici, sa
nekonvencionalnim načinom vođenja dvoje mladih ljudi, voditelja koji to totalno spontano rade. Ana je bila fenomenalna, unela neku svoju energiju, ja opet eto, bio sam tada baš ono u top formi i željan raznih stvari, pokazao sve ono svoje što sam imao i to je baš bila jedna emisija koja je, mogu slobodno da kažem, Letići start ima status kultne emisije. I dan danas ljudi evo komentare sad slušam u ovoj situaciji korona, kad bi me sada Ana i Milan sreli negde da me odvedu malo, da mislim razne anegdote sam čitao po društvenim mrežama. A otkud ti u toj emisiji? Sasvim slučajno, evo ovako, Goran Stamenković, vlasnik Emotiona, je želeo da emisiju vodi glumac i želeo je da bude poznat glumac, popularan, da bi odmah u startu navukao gledanost, kao što to ide sa novim stvarima. Međutim, s jednim glumcem, drugim, čak sam čuo da je u priči bio i Sergej Trifunović, on verovatno nije bio zainteresan za to, razni glumci, posle su mi prilazile neke kolege i rekle, znaš da sam ja bio isto, sad da ne pominjam razne imena, nije to ni bitno. Uglavnom, ja sam u tom trenutku totalno anoniman glumac. Ti si tada završio... Završio sam, ja uveliko igram, ja sam u tom trenutku imao 7-8 predstava na repertuaru i to u jugoslovenskom dramskom sam imao 3-4 u istom trenutku, jednu u narodnom, ja sam u tom trenutku dosta igrao. Ali vrlo poznat svoje familije, ali tako i... Da, ali nisam bio, to je ono što su posle, svi kad sam postao popularan televizijski kao voditelj, što svi rekli, pa pričali tada, on čim je voditelj, ko zna kakav je glumac, a ja sam pre mog voditeljstva najviše glumio u pozorištu, kad govorimo o pozorištu, ali to je neka druga priča, sad se vratim ovom. I Goran Stamenković nikako da nađe voditelj i sedeo je sa našom zajedničkom prijateljicom, koja je inače i moja koleginica glumica, Aleksandra Splića, čuvena, verovatno je znaš, Aleksandra Janković, divna glumica i moja drugarica, i sedeli su zajedno i ono, kao šta radiš, evo, spremam neku novu emisiju, priča o emisiji i ona kaže, pa dobro, imam problem s voditeljem, tražim, i onda kaže, teo bi da mi bude i objasni kakav je voditelj, i sve to što objasni, ona kaže, stani, znači imam čoveka, sve ovo kako si mi objasnio, znači rođen je za to, nije poznat, ali veruj mi, nećeš pogrešiti, jer me ona privatno dobro znala, kaže, to je to, sve kako si opisao, to je on, pa on kaže, aj dobro, daj da napravimo sastanak, nema veze, ajde da vidim. Mi se sretnemo, i to sa tačno sećam, bio je onaj kafić Kuba Libre, sretnemo se i on se posle 3 minuta razgovora zaljubi u mene. Prepoznato sve što je se posle i pokazalo kao pravi izbor, da tako, ajde, neskromno kažem, ali mislim sve ono što je Letići start posle bio i što je doneo i Ani i meni, očigledno da je bio pravi izbor. Znači, on je posle 3 minuta rekao, pružio mi ruku odmah, rekao, reci, uslove, to je to, dogovaramo se, ti si tačno to što mi je priča rekla, i tako je sve krenulo. Jesi ga zacepio za cenu ili ne? Nisam, bio sam mnogo, ja i danas ne znam da zacepim za cenu kada sam, sada verovatno menadžment K1 ovako se smeji, kaže. Što nismo to znali ranije, ali tako? Ne, pa nije. Ili laže? Ne, stvarno, ne znam, ali nema veze, ne žalim se. Mogao sam možda u životu i više da zaradim, ali ja sam zadovoljan, radio sam ono što volim, uživao sam, nešto sam malo manje voleo, nešto malo više, ali uglavnom nikad nisam zaradio toliko para da se ušuškam i uljuljkam, i to je možda i dobro, tera me stalno na razmišljanja, da se borim, da je vučem dalje, i to je prava stvar. A koliko dugo trajao Leteći start? Leteći start je trajao, mene je Goša već odmah krenuo da gura, recimo, krenuo je onaj Ruski rulet emisija i krenuo je s Irfanom Mensurom. I taj Ruski rulet s Irfanom Mensurom nije dobro krenuo. E onda su oni izmislili, napravili su Ruski rulet show. Znači, bila je Ruski rulet emisija, Ruski rulet show, to su napravili bukvalno ono, mene ubacili, to je kao trebala bude zabavnija varijanta, gde su gostovali
poznati, takmiče se pet ljudi, ne znam koliko se ljudi sećaju te emisije, to je ono, stoje na onim rupama pa propadaju. I onda smo mi tu napravili te ruski ružiš od 10 takmiče, na primjer, pet kuvara, pet konobara, pet pa poznate ličnosti, pet misica, pet glumaca i tako. I taj ruski rulet show je krenuo, isto napravio bum, i onda je on, taj ruski rulet show povukao i ruski rulet, gde je na kraju čak u jednu trutku i taj ruski rulet koji je krenuo loše, ovaj, se digao čak i više od ovog ruskog ruleta show. Uglavnom, Goša je shvatio da u tom trenutku sam ja vrlo, ovaj, kako da kažem, u punoj snazi, da sam, ovaj, da sam dajem najbolje od sebe, da sam plodonosan, i onda me vrlo brzo ubacio u razne mašine, i 95. je krenulo Sve za ljubav. Kad je krenulo Sve za ljubav, ja sam prestao da vodim Leteći stari, jednostavno morao sam da se posvetim. Sve za ljubav je baš bila ovaj kompleksna emisija. I opet nešto novo, opet nešto novo, i stvarno smo Sanja i ja te studijske emisije ovaj, počeli da radimo na jedan drugačiji način, do tad ne toliko viđe na televizijama, pogotovo našim. Znači, kod nas, mi smo tu svaštara, u našim studijama su bili konji, ovce, ja sam se maskirao, Spider-mana visio, silazio, ovaj, igrali, mislim, bilo je onako, a opet osnovna tema je, osnovna tema je bila Srce Parajuće priče, tako da je to isto bilo jedan onako ovaj, miks koji je dao dobar rezultat. Tebi je taj Leteći star donao dosta na prvom mestu poznatosti. Kad si ti shvatio da si postao zvezda, da si postao poznat? Ja sam doživeo, Ivane, bukvalno ono, kad se kaže, popularnost preko noći. Ali bukvalno. I to ogromnu popularnost. Znači, danas sam običan građanin ove zemlje, mlad glumac, nepoznat. Sutradan sam, ne mogu da kažem Milan Kalinić, nisu odmah ljudi znali moje ime, trebalo je barem da prođe jedno mesec dana, ali, znači, danas sam, da tako kažem, niko i ništa, sutradan sam, evo ga Leteći. I to ne evo ga Leteći, nego to je jedno, kako da ti kažem, neoduševljenje kad me svi, nego, ali to je bukvalno, prva emisija se danas emitovala, večeras, ja sutra izlazim na ulicu, novi život. Totalno novi život. I Leteći start mi je stvarno, lepo si rekao, doneo sve u životu. Popularnost, ali i sve. Znači, zahvaljujući Letećem startu, sve ono što sam ja danas, što mi se izdešavalo, to mogu da kažem zahvaljujući Letećem startu. Kasniji poslovi, kasniji angažmani, upoznavanje čak i moje žene i sve. Mislim, sve to zahvaljujući, eto, tom nekom putu. Interesantna priča je, prva epizoda, rekao sam ti 5. februar na početku, prva epizoda mi se emitovala 5. februara, a druga se emitovala, znači 7 dana kasnije, 12. Umeđu vremenu, između prve i druge epizode, dolazi moj kum, koji je moj kum sa pilotske akademije, on je pilot, ali u Nemačkoj, otišao je ono za vreme sankcije, on je otišao u Nemačkoj, tamo krenuo sve iz početka i postao pilot. I on dolazi, znači, između prve i druge emisije u Beograd. Kaže, kume, dolazim tu ovaj, za vikend, ajmo da odemo na Koponik 3-4 dana, ovaj, da malo skijamo, da, ja kažem, kume, idemo, nema problema. Mi odlazimo, moj drug, jedan je direktor jedne osnovne škole i, ne znam, bili su u nekom hotelu celo, i on kaže, ajde, imam sobu viška, nemoj da plaćate bez veze, dođite, ovaj, dođite ovde da spavate. I ja kažem, ajde, super, prizovem kuma, sve u redu, da. Znači, ja još nisam svestan, znači, mi dolazimo, tog dana kad dolazimo, uveče se emituje druga epizoda, znači to su sad već dve epizode iza mene. Ova škola, deca, kad su me videli, kad se ja, znači to je samo posle, da kažem, jedne, ali ajde da kažemo dve epizode. Deca kad su me videla, to ne možeš da veruješ, Beatlesi, ali bukvalno, Beatlesi. Kopaonik, ceo, gde god izađemo, staze, gde se ja još maska, ono, gde god, uveče, ljudi, devojke, ovo sve, to je, i kum moj gleda i kaže, kume, šta se desilo, ko si ti? Znaš kao onda iz Balkanskog špijuna, pa ti nisi Jakovljević, ti si, ko si, Kalinić. Da, kaže, ko si ti, kume, šta se desilo? Ja kažem, kume, ne pitaj. I onda je on odgledao tu epizodu drugu na Koponiku, i onda se i on oduševio. Kaže, kume, pa šta je, ovo je fenomenalno, ovo je, pa ja kažem, eto, kume, nova emisija krenulo, i eto, tako je sve to. I
Definitivno drugi... Samo ako smem, izvini, Ivane, molim te da se nadovežem. Ta popularnost je mnogo zeznut, pogotovo takva. I to nije sad samo popularnost u smislu prepoznavanja, nego je to u tom trenutku, ja sam, znači nema kome negotivi. Sad se umeđu vremenu to promenilo zbog milion stvari, to sad ima i ovi, i drugo, znaš, kad si dugo na vrhu, ljudi odmah počnu i da te skidaju s vrha i da, te, da ti nalaze stvari koje ne stoje, ali to nema veze. Ali u tom trenutku, ja mogu kažem, mene 99% ljudi ne, kad me vidi gotivi, nego to, nikad neću zaboravim, i da završimo s ovim, izvini, molim te, ali isto interesantna stvar, nikad neću da zaboravim, to mi je najveći kompliment koji sam dobio ikada za ovih 18 godina mog, moje, da tako kažem, javne karijere. Bio sam u Herceg Novom, vodio sam festival, onaj muzički Sanom, i prišli su mi dva neka momka, moje generacije. I rekli su mi, Milane, i kad su me vidjeli, Milane, leteći, to je, lud, svaka ti čar, ti, da, i kaže, veruj mi, kaže, od, ovaj mi jedan to rekao, veruj mi, kaže, od top lista nad realista, ništa se bolje nije pojavilo. I ovaj drugi kaže, jeste, stvarno, kaže, top lista nad realista, zadnji put kad sam se toliko smeo, kaže, i sad kad gledam leteći start. Da li je to istina, da li su preterali, da li ovo, verovatno, nema veze, ali meni je to u tom trenutku značilo i dana, ja nikad to neću zaboraviti, to mi je najlepši kompliment koji sam dobio, pogotovo što sam ja odrastao na Pajtonovcima i nad realistima, i to mi je ono. Ja moram da priznam da nema takve iskustva sa sobom, nakon prve emisije nikome nije ni prepoznao, prijatelji su me zvali, ali još sam mlad, ima vremena. Na šta ti treba? Ova emisija sa mnom. Sa tobom. Sad, Ivane, sad ti to Ivane je ono što kreće. Je pričao sa Milanom, sad je tako? Sad ti kreće, da. Dobro, sad mi je jasno to. Ljudi mešaju da li si voditelj ili glumac. Kako ti sebe... Više ne. Glumitelj. Ne, više ne. Sad već svi znaju da sam glumac. Bilo je to u početku. Čak su u početku, kad mi se desila prva uloga, neka veća, još sam leteći voditelj, tad su čak mnogi mislili da sam ja voditelj koji je poželeo, eto, malo da iskoristi svoju popularnost, pa da se... Glumata. Da, malo i glumata, da se bavi. Pa, i to je sve i uticalo gde su me, što se tiče glume, malo kad je, govorim o glumi koja je onako bila sada dostupna svima, gde su me sad svi gledali drugačije, koje je malo dočekana na noži. Ja sam tim predrasudama živim, da kažem, ceo svoj moj život, mislim na javni život ovih 18 godina, i navikao sam na to i nemam ništa protiv toga, shvatio sam da je to tako, da to tako treba da bude. Drago mi je što mnogima sam srušio te predrasude i rušim predrasude, i to mi ljudi i govore, ono kad dođu, odgledaju nešto i to. I jednostavno nemam ništa protiv. Ja jesam dugo bio voditelj, pa onda su ljudi ono kao, on je gluma, a sad već svi znaju da sam glumac, doživljavaju me kao neko i kao voditelja, neko i kao glumca, neko i kao glumca koji se bavi voditeljskim poslom. Kako god, ja nemam ništa protiv. Ja jesam se školovao, jesam i gluma mi je posao, ali voditeljstvo sam zavoleo jako. A voliš i glumu? ne, pa gluma mi je, jeste ono, reću ti, doćemo i do toga verovatno šta najviše volim. Gluma se meni desila slučajno. Ja nikad o glumi nisam razmišljao na taj način do mjesec dana pre prijemnog ispita. Ja nisam od većine glumaca koji su ono celog života gluma, pa se bavili amaterski, išli u školice. Ne, ja sam pozorište voleo kao gledalac iz tog ugla i baš sam ga jako voleo. Čak sam često, ono, završi se uveče časovi i srednja škola, ja sam u pozorište. Nikog ne zovem, nikom mi ne treba, odem sam. Ceo repertoar sam znao, ali zaista nisam o glumi razmišljao. Kog pozorišta? Koje ti je bio omoljeno? Beogradskog pozorišta. Pa najviše sam išao u Jugoslovensko-dramsko, to moram da priznam. Atelje sam isto voleo, ali sam najviše išao u Jugoslovensko-dramsko, ali sam išao u sva pozorišta. I meni je letenje prva ljubav i najveća ljubav. I to je ono čemu sam ja težio. Zato si radio leteći start. Da, da, to sam spojio neke stvari. Ali gluma mi se, kažem ti, slučajno desila, tako da nemam taj kompleks. Često me pitaju kad se pojavljam, kako hoćeš da te potpišemo, voditelj, glumac? Ja uvek odgovaram, kako god vi želite.
Znaš, nisam ono kao, ja nisam voditelj, ja sam glumac. Možda, ne, da. Ja sam i voditelj i glumac, kako god me doživite, ja sam to, bitno je da radim, da volim ono što radim. Čak nije ni najbitnija stvar raditi ono što voliš, nego najbitnije je voleti ono što radiš. I meni se to dešava u životu, ja volim ono što radim, kako god me doživite, nemam ništa protiv. Možda da izmislimo novu reč, glumitelj možda. Glumitelj? Da, to je kombinacija voditelja i glumca. Glumitelj. Ili vodiglum. Vodiglup. Vodiglum. Vodiglum, to malo... Vodiglup, to je možda najbolje za mene. ali ima isto tako, vrlo mali broj ljudi zna to da si ti pilot, jel tako? Kako si zavolao letenje? Jesi gledao u zvezde ili si gledao u devojke? Moji roditelji su imali puno prijatelja, baš dobrih prijatelja. Kuma moje majke je stjuardesa bila. A moji roditelji su imali puno prijatelja pilota. I ja sam odrastao uz njih i onda gledam ovako, znači to je ono vreme, ja sam 72. znači 70. 80. godine. Jat u ekspanziji, piloti jata žive kao bogovi. Lete malo, znači nije to bilo sad ubijanje od letenja kao danas u Air Srbiji, ali leti se, ali sasvim koliko treba, da imaš vremena, zarađuješ super, a imaš vremena. Skijanja, mora, živiš ko playboy, uniforma, letiš, baviš se gospodskim poslom. Ja to sve odrastam i gledam. Onda plus, kad sam već došao u neke godine, kad sam počeo sebe seksualno da osvešćujem, onda provaljujem da su pored njih uvek i lepe žene, da li privatno, da li poslovno. Stjuardese. Onda gledam te mamine drugarice koje su već počele da mi se sviđaju, koje sam već počeo i da neke i da ono uveče zamišljam onako dečački, kao što svi dečaci rade. I onda shvatam, čekaj, pa one su njima koleginice, to su stjuardese. Pa stjuardese su sve lepe, mlade, zgodne. Ja kažem, ljudi, ovo je idealan posao. Kako svi ne žele da budu piloti? Kako, pa to, šta je drugo bolje? Pritom ja u tom trenutku sam već lud za fudbalom i za sportom, koje otac je već zarazio mene i bog brata, ali mi je i letenje uvek tu. Znači, u tom ranoj mladoj, ja sam sa 9 godina rekao biću pilot, to su tad svi shvatili ono kao dečački, znaš, kao klinci, svi hoćemo budemo đubretari, policajci, popovi, ne, sve to uniformisano, piloti i to. Ja sam rekao pilot, to su svi shvatili deče, međutim ja sam bukvalno znao, ja biću pilot. Fudbalo sam se bavio ozbiljno, ali sam bio golman i shvatio sam da me ta moja korpulencija će me sputavati uvek, uvek će mi faliti 10-15 cm za vrhunsko bavljenje sportom. I onda sam na vreme shvatio da ću da se ipak okrenem toj drugoj velikoj ljubavi letenju. Ja sam počeo da letim sa 17 godina. Ja sam ceo svoj život ka tome usmerio. I ja i dan danas kad uđem u avion kao putnik, a letim, putujem dosta, znači nikad me taj osjećaj, uvek se ovako protresem kad vidim tu kabinu, bacim pogled, kokpit, malo vidim instrument, tablu i to. Da te želja mine. Pa ne da me, tad me uopšte želja ne mine, tad mi se sve želje vrate. Ali to je takvo jedno uzbuđenje, to je ono u stvari što je moje, što sam ja u stvari. Opet ti kažem, ovo sve drugo ostalo je... Čekaj, ti si završio... Pilotsku akademiju. Ja sam završio pilotsku akademiju, u Vršcu dobio sve dozvole. Moj bukvalno sledeći korak je bio simulator za određeni tip aviona i letenje u saobraćaju. I šta te sprečilo? Vreme u kom sam živeo. 95. godine sam dobio sve dozvole. 95. godine JAT ne postoji. Znači, nema letenja u Srbiji. Sankcije. Rat samo što se završio. Zemlja ne postoji, raspadnuta, siromaštvo. Niko od mojih drugara nije u tom trenutku leteo. Mnogi su radili neke druge poslove, čekali šansu koja se desila kada su sankcije pale i kada je krenulo opet da se leti. Pogotovo sa nastankom Air Srbije, u Srbiji je počelo blagostanje za pilote, u smislu potražnje. Znači, kogod je imao dozvole i to, mogo je da se zaposli. Ali u tom trenutku ja završavam, kažem ti, moj kum je otišao u Nemačku.
On nije hteo da čeka ovde, sestra mu je već bila u Nemačkoj i on je otišao i krenuo sve iz početka. Novo ulaganje, sve ovo, to krenuo sve iz početka, hvala Bogu, uspeo i on je sad tamo, on je ovaj, već ima i nemački pasoš sada i tamo se uženio i sve i leti već, evo već 20 godina. On je krenuo iz početka nova karijera u novoj zemlji, ti si krenuo iz početka nova igračka, to je gluma. A izvini samo da te pitam. Da li je tačno, ne mogu da verujem da je to tačno, da si ti zaspao na času letenja u avion, vozeći jedrilicu? Jes. Kako ste to? Ne jedrilicu. Avion? Vozio sam baš avion. I to cesnu malo, što se, inače su one jako bučne. Jer to je sve malo, to je propeler i... Jesi bio sam u avionu? Vidi, to je pravo letenje. Vi svi, što obični ljudi koji letite komercijalni saobraćaj u velikom avionu, to je ništa. To ti to ne, ušao si i ne osjećaš ništa. Kad uđeš u mali avion, to je pravo letenje gde osjetiš sve. I to je pravi užitak. Ja sam... Bio tada sam? Da, bio sam sam. Ja sam bio mislim, svi smo mi, znači to je već bilo pri kraju školovanja, letimo, imaš određenu rutinu. Letelo se jako rano ujutru zato što letimo, u avionu je mnogo toplo. Pogotovo odeš uveč, sunce, lepo vreme, mnogo. I onda smo se ustajali u 4 ujutru, 4-5 ujutru, već si u pola 6-6 u avionu i iskoristiš, letiš do 7-8-9, već izletiš 2-3 sata kad sunce tek kreće da bude toplo. I sad, znaš ono, sinoć si možda malo izašao s drugarima, malo se zezao, probudio se rano, mrtav si, umoran, u avionu si već ono u rutini, jer ja sam već bio pri kraju školovanja, znači ti već letiš kao što ti voziš biciklu, Ivane, na primer. Letao sam ja. Molim? Ja sam letao. Letao si? A, eto. Pa ili koliko imaš? Ali početnički sam. Početnički. I onda si ti opušteni u avione. Znači ja sam opušteni u avionu, ono sunce te malo grejucka, letiš rute, letiš, znači to je najdosadnije, ali moraš da ih letiš da bi nabio sate. Tako se najlakše nabijaju sati. Znači, letiš sad negde po Srbiji, ruta traje, na primjer, 2,5-3 sata i ja negde iznad nekog kraja u Srbiji, iznad neke Šumadije, letim, ono, sunce pirka. Cesta nema autopilot, naravno. Nema. Sunce pirka, onaj motor bruji, ja letim samo, i ja zaspim. Naravno, zaspim, ispustim sve komande, ja sam zaspao, znaš kako sam zaspao? Znaš ono, kad bala krene, znači, bukvalno, koma. Balijski. Koma. Spavam, šta je sad sreće u nesreći, što Cessna bruji jako, znači ona je krenula da ponire i krenula je sada ono u ponire, i kako ponire, motor sve više, motor krene da bruji i mene bukvalno probudi, znači zvuk motora koji je krenuo da urla. Ja se bukvalno probudim ovo u ono, u pikiranju ka zemlji na jedno 200 metara od zemlje, a tebi to u tom trenutku izgleda kad se probudiš, znači i odmah, gaz, gore, tako da eto, moglo je možda da se završi, da sam malo tvrđi san i da me malo uhvatilo jače, možda bi danas pričao sa... Memorial. Da, s nekim drugim Kalinićem, možda s Nikolom Kalinićem. I čekaj, to je bio kraj tvoje pilotske karijere. Te nije bilo blam da priznaš ovako drugarima da si zaspao, odnosno instruktorima, nastavnicima? Pa ne, vidi, na zašto? To se drugačije gleda u vazduhoplovstvu. To se gleda, to je dobra, mislim, dobra, nije dobra zaspoza, ali u školovanju to gledaš... Reagovanje. To gledaš da sam ja toliko opušten u avionu, da toliko nemam frku, a to je poenta za... Recimo, moj prvi čas, znači bukvalno prvi čas, ulazim u avion, instruktor pored mene, imali smo malo teorijsku nastavu, znači moj prvi put sam, znači u avionu, za komandama, sad to malo što smo, on malo, kaže, si spreman sad, ti ćeš sve da daš gaz da poletiš, ja kažem, važi, gaz, polećem, idemo, sada, svaki, to ti je u 99% slučajeva, kad poletiš, prvi čas, svi onaj poluvolan, znači, bukvalno ga tako stegneš da, znaš ono, kad pustiš na kraju, tebi je urezano sve ovde, od koliko si stegnut, od stresa, od to prvi put, dao ti neko poluvolan u ruke, voziš avion. A ja sam poleteo ovo, uzeo volan ovako, on je rekao tvoje komande, ja uzimam moje komande, ovako ga držim lagano,
Sad se tu snalazim u polje i sad kad sam ga malo uvatio, smirio, znači bukvalno posle 5 minuta, ja krenem sad ovako da gledam i krenem da zviždućem. Uživam, razumeš? On kaže skrenim 30 stepeni levo u kurs, taj taj, ja skrenem. Nešto ga pitam. On me gleda sve vreme, gleda ovako i kaže o, nikad nisam doživio da je neko ovoliko opušten na prvom času. Da ovako da krene i da zvižducka i da kaže ovo je... Ja sad gledam, kažem, je li dobro, je li ovo nisam trebao, ne, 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 kaže, ovo je top. Kaže, ovo je top, ovo ti je, kaže, odmah ide, ono, iznad standarda za prvi čas ocena. Pošto ti u to, na školu, ne znam kako je sad, ali u to vreme su ima ocene i ispod standarda, standard, iznad standarda. To su ocene koje se daju ovaj, na školovanju. I, e, tako se i ovo gledalo u nekom tom smislu da sam ja opušten. Ja sam stvarno bio opušten. I stvarno sam imao ono što piloti kažu, imaš ruku. Ja stvarno sam... Imam ruku za... Evo, izvini, sam, sinoć, juče sam baš ovaj, pripremajući u moju emisiju, pa neki prilog sam radio. Juče sam leteo posle 15 godina. Seo sam za avion, ja da ga. Znači, odmah sam ga uvetio, odmah sam sleteo bez pomoći, bez instruktora, nije pipno komande, ovako je držao ruke sve vreme. Ovaj, to ima i snimljeno, znači sve se vidi crno. Znači, odmah sam poleteo, vozio ga malo, sam sleteo i... Znači, odmah sam ga posle 15 godina uvatio. Ali stvarno, kažem ti, to je ono, ja ću se sigurno letenju vratiti i ja moram da uđem u saobraćaj kad tad. To moram pre svoje završetka svog života, ja moram to da doživim. A reci mi, jesi tako isto opušten bio prvi put kad si izašao na scenu? Nisam. Nisam, ali ne mogu da kažem da sam tremaroš. Ne mogu da kažem da sam tremaroš. Jedino imam kad mi je nešto novo, pošto sam, mnogo sam odgovoran tip i čovek, ovaj, i ne želim ljudima da prodajem sve i svašta i tako volim da kad nešto pozovem nekog da nešto gleda kad, da to bude prava stvar. Evo, ovaj, i pred početak ove moje nove emisije ovde, pošto je prvi put autorska, znači čak mogu da kažem, ne znam da li sam... Nisi zviždukao? Ne znam, nisam. Nisam, daleko od toga. Ne znam da sam takvo uzbuđenje i takav osjećaj odgovornosti imao, znaš, pošto radim nešto svoje, napravio sam nešto svoje, napravili moji prijatelji i ja, ovaj, moj tim i ja i eto, baš, znaš, nisam ovaj, ali samo prvi put, kad prođe prva emisija, kad prođe premijera, kad prođe, onda sam mnogo, mnogo, mnogo opušten. Na televiziji, recimo, kad radim emisije, ne. Ovaj, govorim te o emisijama, ovo je sada moja autorska pa imam zbog svega, ali kad radim emisije mnogo više u pozorištu, na sceni kad treba da snimim, imam kao voditelj, nemam toliko frku. Danas nemaš, sad nemaš nikakvu frku. Pa dobro, sad sam gost. Pa da, lakše je biti gost. Malo je lakše biti gost. Lakše, mnogo lakše, da. E, a da li je tačno da si ti isto neki određeni broj ljudi te identifikuje sa pesmom Pevaj brate, sa predstavom Pevaj brate, koja je išla preko 200 puta, je li tako? Jeste. I to 200 puta za godinu i po dve dana, što je... Veliki broj. Ne, veliki broj, to je to retko koja predstava može da se... A priča se da si, ovaj, da se dešavao da igraš dve predstave, dve različite predstave za dan, je li tačno to? Da, da. Ne meni, dešavalo se i ovaj, pa to se dešava, nije to sa ništa... Ništa specijalno. Ništa specijalno, to se dešava, ovaj, nego šta je interesantno kad spominjaš dve predstave i Pevaj brate, to je možda interesantna stvar. Mi smo s Pevaj brate stvarno napravili, to je teško da se ponovi, to su nekad pravile pre tipa šovinistička farsa, možda... ili Moja draga. Audicija. Audicija, da. Ali dobro, audicija nije klasična predstava, da. Ali eto, da kažeš dve predstave koje su onako, koje ja sećam, to su Moja draga i ovaj, šovinistička farsa, ali to je bilo. U skorije vreme stvarno se nije pojavila takva predstava i mislim da, to je stvarno bio jedan fenomen. Fenomen, to se jednostavno poklopi sve. To ne možeš da imaš recept za takve stvari. I, ovaj, i mi smo stvarno, mi smo odigrali 30 domova sindikata. Znači, pozorišta... Kobrena. Molim? Kobrena. Da, pozorišta predstava, koje, to je krcato bilo. A onda se desi
I vidi, to su, znači, napuniš dom sindikata, delimo nas tri glumca pare, dobro i producent, nas četvro, to su ogromne pare za jednu pozorištu predstavu, ogromne. Ne samo za pozorištu predstavu, ali onda se Milan Vasić, recimo, to je interesantno, odigra Pevaj brate i onda trči, igra u Slaviji neku svoju predstavu i u Slaviji dobije honorar 5000 dinara za predstavu. A ovdje dobije, sad neću pričam jer je stvarno ogroman honorar, ali onda spoji, kaže, ja danas za dve predstave uzeo. I sad ti kad kažeš za dve predstave i da podeliš na dva dela, to je opet užasno, ali znači, to ću ti kažem šta ti je glumac. Ovdje doživljava ludilo s Pevaj brate, znači, to igra za honorare koji su ono, stvarno nesvojstveni ovaj pozorišnoj predstavi, a onda ode i odigra drugu predstavu. Pritom u toj drugoj predstavi on igra 90 minuta na sceni, vuče sve glavna uloga, znači ubija se. Ovdje ima malo, ima i Andriju i mene, malo ga ima, malo ga nema, može i da se da se odmori. Ovdje vuče sve vreme, ali za 5000. A što ste prestali da igrate tu predstavu? Pa izigrali smo je. Izigrali smo je, znaš. Ne postoji više ljudi iz Srbije koji nisu vidjeli, je li to? Nema. Pa i dan danas me pitaju za... To je stvarno, mislim... vidi, mi smo odigrali 200 predstava, ali mi smo, evo kažem ti, igrali Dom sindikata koji je primao u to vreme 1500 ljudi. Igrali smo u Skoplju 10-15 puta kako se to zvala, univerzalna sala koja je primala oko 1000 i nešto ljudi. Šta hoću ti kažem? Da smo igrali u normalnim pozorišnim salama sve, 400-500 ljudi, mi bi tu predstavu igrali 300-400 puta. Mislim, kad pogledaš svi ljudi koji su... Nego mi smo igrali sve, igrali smo u Spensu 10 puta i to u onoj sali, onoj sportskoj, 2000 ljudi stane. Da smo to svi igrali u normalnim pozorišnim salama, mi bi mnogo više odigrali od 200 i nešto puta. Mi bi odigrali 300, 400, za kratko vreme, govorim ti za period od 2 godine, što je užasna stvar. Mislim. Dosta ste putovali sa tom predstavom? Dosta, da. I van Srbije. I... Nekako se, evo, ako to mogu da kažem tako, možda preterujem, možda i ne, ali... Mislim da smo mi sa tom predstavom Pevaj brate pokrenuli taj da su naše kolege koje su malo imale predrasude prema tom bulevarskom pozorištu i to kao to je tezga, što ja taj izraz ne znam šta predstavlja i šta žele time da kolege koje to zovu, da to je isto jedan pozorišta predstava, jedan pošten glumački zadatak. Na kraju krajeva Andrija Milošević je za ulogu Pevaj brate u Jagodini dobio Ćurana na Danima komedije. Tako da hoću da ti kažem, tu je jedna ozbiljna predstava, ozbiljno smo se bavili njome, ali smo pokrenuli to da su kolege naše shvatile da moraš da uzmeš stvar u svoje ruke, da radiš sopstvene produkcije, da ako hoćeš da živiš od svog posla kako treba, na pošten način. Da se baviš glumom i da lepo zarađuješ. I sve više i više krenulo tih privatnih produkcija i ti sada, evo, maltene, nema glumca, govorimo o vrhunskim glumcima, o velikim imenima, koji do juče su igrali samo repertoar, nemaš glumca koji nema neku svoju privatnu predstavu koju igra, prodaje. I eto i to da kažem, drago mi je zbog toga što smo malo pokrenuli to i promenili pogled na te stvari. Pa normalno je, jer stari koncept repertoarskog pozorišta koji imaju svoje sigurna garantovana mesečne prinadležnosti je mrtav, gotovo to, znači definitivno, pa, i koncept kulture mora da se menja skroz. Vidite, jeste, svugde u svetu je tako. Kod nas je to malo, pritom ti možeš da igraš, i treba igrati repertoarsko pozorište i ja ne mogu da kažem, ja bi volio da sam se mnogo više i igrao neke ozbiljnije predstave i neke klasike, ali nema veze. Kažem ti, ne žalim se ni na šta, ali, znaš, ti igraš tu za platu, koliko god igrao, igraš za neku platu, ti glumci. Sigurica. Da, ali te plate nisu velike. Nisu. Razumeš? I ti moraš, pogotovo ako ne snimaš, imaš ti glumce koji su postali veliki glumci, zvezde, snimaju dosta i serije u seriju, super. Oni ne moraju da se brinu, ali velika većina glumaca nema tu privilegiju. I ti moraš onda da uzmeš stvar u svoje ruke. Moraš. Ništa lepše kad živiš od svog posla i kad
uspeš i lepo da živiš od svog posla. Andrija Milošević imao jednu lepu izreku, ne znam da li je njegova, nije ni bitno, ali od njega sam čuo. Ne živim da bih glumeo, nego glumim da bih živeo. I to je apsolutno svakom čoveku, možda dok si mlad glumac, ono, sveže izašao sa akademije, ti imaš neke svoje ideale, imaš neke principe i to, ali kako rasteš, kako dolaze obaveze, kako se pojavljuju deca, porodica i to, ti shvataš da je ovo prava rečenica i da moraš da neke stvari, preko nekih stvari pređeš, da neke principe malo staviš po strani, da spustiš neki prag. Naravno, ne treba otići ispod onog nivoa nekog, treba uvek držati nivo, ali ne mora da bude ovde nivo. Iako je ovde, je sasvim okej. Da bi to mogao, ti treba da imaš određenu dozu sklonosti riziku. Tebe ocenjuju da si sklon riziku, što iz ovoga što pričaš, jer rizik je kad kreneš, kad preuzmeš svoj život u svoje ruke, to je ipak veliki rizik. Jesam. Pa to je najteže. Zato ljudi ne preuzimaju rizik i zato im je najlakše da kukaju, da traže opravdanje kad neko drugi napravi rizik i možda pogreše i kaže, evo vidi ga, pa vidi ovo, pa šta, jel to i meni treba, neću. Ali to su stvari, to je stvari ono, ovaj, kako, nije bitno, stao mi je sad mozak. To kažu, kaži nešto slično. Linija manjeg otpora, to sam teo da kažem, to. Znači, nestao, izraz mi je pobjeg. Linija manjeg otpora, znaš, tražiš opravdanje za sve i najlakše onda tražiti i loviti greške drugom i kritikovati, a ti sediš, kukaš i svi su ti drugi krivi. Tebe ocenjuju isto tako kao snalažljivog i dosta upornog. Da li je karakteristika ta tačna, možda najbolje se vidi preko činjenice da se i sada baviš aktivno dosta sportom, da si golman, ili tako? Jesam, ali moram da se vratim na ovo snalažljiv i uporan. I znam da ti je interesantna ova tema za branjenje, jeste, ispričat ću ti sve o tome, ali moram da, zato što to uopšte nije tačno. Ti kad pogledaš šta sam sve radim, šta sam, znači, završio pilotsku akademiju, pa završio glumu, pa sam i u voditeljstvu napravio karijeru, pa ovo i dalje branim, kao što kažeš. I neko bi rekao, ali ja nisam uopšte ambiciozan čovjek, meni fali toga. Pa ja sam sad prvi put uzeo stvar u svoje ruke što se tiče, recimo, emisije. Ja sam uvek čekao da me neko pozove, da ovo, da ne, uvek je sve padalo s neba, uvek me je Bog, da tako kažem, čuvao. Nikad, meni fali ambicije i meni fali upornosti i snalažljivosti. Ali zaista, ja da sve to imam, ja bi sada, ko zna gde bio, možda ja sad ne bi radio na televiziji, nego bi ja sad možda imao svoju televiziju. Razumeš? Ali ja nisam taj tip. Ali vidiš, ti upravo imao te emisije, šta sam tebi, ko sam sebi. Jeste. Jer ti daješ sasvim drugačiju sliku. Recimo, samo 7,5% ljudi smatra da si naivan. A ja imam isto tako informacije da si dosta naivan i ti si sam rekao kada je novac u pitanju. Da, mnogo. Ali to jeste, evo, kažeš, imaš informaciju vjerojatno od ljudi koji me znaju, ko su imali neki kom... Pa da, pa svako kome... Ali to je, znaš šta, prvo... Isto tako je, recimo, jedan isto podatak, ti ne odaješ utisak strasti. Samo 3% ljudi smatra da imaš tu neku strast. Međutim, radeći sa nekim voditeljima, sa nekim rediteljima i tako dalje, ja sam dobio, pričajući sa nekim rediteljima, ja sam dobio informaciju da mali broj glumaca, voditelja se baš toliko loži na to što radi. Znači, sasvim drugačiju neku sliku odaješ u javnosti. Sam misli, zbog čega je to? Pa, sad ću da ti kažem, zato što se prvo, ako ljudi kažu za mene da ne odajem strast, pa ja mislim i sad kako pričam, da u svakoj moj rečenici izbila strast iz mene kad sam pričao i o letenju i o svemu ovome. Mislim, ne znam, druga stvar, sve svoje, pa sad kad bi izvukao iz svih mojih emisija načina koji sam vodio, šta sve radim u emisijama, ako to nije strast, kao voditelj govorim, ako to nije strast, ne znam šta je strast. Ne znam koji voditelj strastvenije vodi emisije, ja nema šta nisam radio emisijama i koliko sam, ali nema veze. Mislim da to ljudi govore, više ljudi koji površno, koji eto, tamo su negde Milan Kalinić, znam ko je Milan Kalinić, nisu se nikad udubili,
Ali vidi, ja sa predrasudom živim ceo svoj život. Prvo, ja sam svojevremeno prešao, i to ne sa Pinka, ja sam prešao iz Emotiona na prvu televiziju. Ali su ljudi na Pinku, znači ja nisam imao veze s Pinkom, moje emisije su se emitovale na Pinku. To je, recimo, ljudi ne znaju. Mene svi Ja znam sad da pitaš ljude koja je prva stvar koju ćete da zamerite Milanu, velika većina će da stavi on je Pinkovac, na primer. To je sad nešto što kao se negativno gleda kod nekih ljudi. A ja, recimo, ja sam bio u Emotionu, pravio emisije. Ja kad sam krenuo Leteći star da snimam, nije se znalo na kojoj će televiziji da ide. Znaš kako to privatne produkcije rade? Naprave emisiju, pa onda... Znači, nije se znalo na kojoj će televiziji. Ja sam krenuo da snimam, potpisao ugovor sa Emotionom. Nije, sve za ljubav. Isto se nije znalo odmah, radi se sve za ljubav, iće na Pinku. Nego se tražilo, pa kad se vidjelo da će da bude na Pinku, onda su se dogovorili sa Sanjom da bude moja partnerka. Znači, ja sam snimao emisije za Emotion, sticajem okolnosti, one su se emitovale na Pinku. Ja sam onda iz Emotiona prešao na prvu, raskinuo se Emotionom, prešao na prvu, samim ti više nisam na Pinku, i ljudi iz Pinka su to jako doživjeli lično, i tad je krenula ta kampanja u paparaco lovu gde su me pratili i gde se napravila ta fama da sam ja bahat vozač. Gde ja kao prolazim na crvena svetla. Pojavljuje se dosta toga. Gde se pojavljuje u ti. Da, bahat. Kad nekog kaže, pa on je bahat. Zašto je bahat? Pa jesi vidio kako vozi. Pa gde si vidio kako vozi? Na emisiji? Na televiziji. Na televiziji? A šta si vidio? To sve može, znači, prate iza kad je... A šta je istina? Istina je da za svojih 50 skoro godina života nemam ni jednu kaznu za crveno svetlo. Pa valjda... Da toliko vozim kroz crvena svetla, da sam toliko bahat vozač, pa valjda bi jednom imao, barem jednu kaznu za crvena svetla. Sad ćete Sokolovo oko uhvatiti. Pa dobro, nek me uvati, ja govorim do sada, evo, do sada. Znači, tu je bio onaj incident isto tako na košarkaškoj utakmici. Pa eto, i to je incident, znači prvi put i poslednji put sam se imao fizički obračun s nekim, ali ako i to gledaš, šta sam ja uradio? Znači, desio se neki, pored mene, desio se neki incident kome ja uopšte nisam bio ni uzrok, ni povod. Znači, nema veze sa mnom. Ja gledam svoje posla i odjedan put se nešto desava pored mene, sticam okolnosti, moj drug učestvuje u tome. Neko krene da bije mog druga iz čista mira, pritom onako baš bezobrazno onako i nestaje. I ja skačem da spasim mog druga. Sad ako mi neko kaže to je, uradio sam nešto što je loše, što je pogrešno, što šalje, jedino možda bude što kao, ti si javna ličnost, moraš da paziš. Ali evo, nek svako ko gleda ovu emisiju, postavi sebi ovo pitanje pa nek presudi. Imaju sina, imaju dete, ili imaju neku dragu mušku osobu, mladu. Da li bi im bilo draže da čuju ovo o toj svojoj dragoj muškoj osobi, sinu ili bilo kome. E, napali su mu druga, ali vidi, on je trezveno razmišljao, nije skočio da se meša, pustio je da mu druga malo, razdvojio je, ali nije. Ili bi im bilo draže ovo da čuju. E, kakav ti je ispo sino Baja, napali su mu druga, bez razmišljanja je skočio da ga odbrani. Samo svako sebi nek postavi to pitanje i ne kaže šta bi više volio da čuju svom detetu. Eto, i tu završam. Jeste, ali sad govorimo o toj jednoj moći medija, ogromnoj moći medija. Ne, naravno, pa vidi. Koji kreiraju određenu sliku i ti gledaš ono što želiš da gledaš. Zašto sam sve ovo ispričao? Sve ovo što ti kažeš, sve ovo što ispričao, to je krenulo od tada, od tog paparaca lova i toga gde se kao bahat, pa onda uz to bahat ide sve ovo drugo, gde se napravila ta slika. Pa mediji svašta mogu. Pogledaj sada u ovom modernom našem političkom životu, kako se ljudi za trenutak ocrne i napravi slika koja nema veze sa životom. Mislim, to je mediji, novinari, nije ni čudo što kaže, reč je ubojitija od metka. Reč je stvarno ubojitija od metka, a ljudi koji su odgovorni, koji drže to oružje pod nacima navoda u rukama, uopšte toga nisu svesni ili su toliko
ograničeni i glupi da ne mogu to da shvate i onda samo bacaju to, pišu, izgovaraju reči i prave ljudima pakao od života. Naravno, ja sam navikao ti... Pa, znaš šta mi je ovo što sam ti rekao za glumu i predrasude? Znači, to, najčešće predrasude je to kao ja sam te doživljavao kao voditelja, stvarno nisam znao kakav si glumac, mislio sam ono, ti si u voditeljstvu, zato i nisi se bavio glumom, ili si ovo, gledao sam te sada, brate, iznenadio si me svaka... I to je nešto što non stop slušam i navikao sam to. Ali skoro mi je jedan čovjek rekao, znači, iz Švajcarske je došao, ozbiljan, znači, prišao mi je sam, ozbiljno, onako stariji gospodin čovjek, kaže, Milane, mi se ne znamo, ja sam iz Švajcarske, došao sam, doveli su me da gledam predstavu, mnogo mi se svidjela i samo moram da ti kažem nešto iskreno, imao sam velike predrasude prema tebi, kao glumcu, i došao sam samo da ti, evo, da ti kažem, da se izvinim, da mnogo si me znadio. Ja kažem, i sad ja znam, ali ja ga onako pitam, eto, interesantno mi je da pričam. Ja kažem, a što ste imali predrasude? I sad očekujem to, znaš, pa kao, pa, televizija, voditeljstvo, vodište. Ja kažem, a što ste imali predrasude? Pa on kaže, pa ne znam, eto, recimo, ta tuča. Ja kažem, izvinite, a kakve veze sad ima ta tuča sa tome da li sam ja dobar ili loš glumac? Pa ne, nego eto, ta tuča, pa se mi se stvorila neka slika da si ti neki tako bahat, agresivan čovek, ovo. Pa ja kažem, dobro, ali razumeš šta je poenta? Znači, ljudi eto tako vide neku sliku, čuju. Šta je istina u tome, na primjer, kad smo dohvatili te tuče? Da sam ja skočio zbog svog druga, da je sve trajalo 4,5 sekunde, da se ništa strašno nije desilo, a da su mediji od toga... Jedina istina u svemu tome je da Milan se potukao, Milan imao incident. Sve drugo što je pisalo o tom incidentu je netačno. Ali se to uklapa u tvoju sliku, tvoj imidž, tvoj brend. Znači, slon, konflikt ima, arogantan, prelazi kroz crveno svetla i tako dalje. I normalno je da ljudi onda dobiju još jednu ciglu koju će ugraditi u tu sliku. Naravno, i to je ta ali priča. Vidi, i to je, da ti kažem i to je jednostavno realnost. To je realnost, ali mislim da svako ko želi da se udubi, ko želi da gleda suštinu, pa vidi ti sad u kakvom mi vremenu živimo, ovom, savremenu. Koje ne možeš da biraš kada ćeš da živiš, nažalost. Da. Ali vidi ti sad kako je, ljudi više ne ocenjuju ljude po tome da uđu u suštinu, da nekog posmatraju, ali ne da ga gledaju, nego stvarno da ga vide i da ga posmatraju, da čuju. Nego, evo ti sada, takva je politička situacija, na primjer, mnogo je polarizovano. Ti ćeš sada da kaže za nekog glumca ili voditelja, ako je... tvoja politička opcija i govori ono što ti politički razumeš, ti više ne ulaziš u suštinu kakve, nego, vidi, do juče te nisam gotivio kao, ali od danas si mi top voditelj i top si mi sve. Zašto? Ili top si mi glumac. Zašto? Zato što se slažemo u političkim razmišljanjima. Ili, ako se ne slažemo, ma ko je, bre, on glumac i voditelj, bre, on je, ko je on, on je nikakav čovjek. Znači, ti si sad počeo i tako da vrednuješ osobe. Da je vrednoješ po tome, znaš, za koga navija, koga, znači, više niko ne ulazi u suštinu. A ti kad bi ušao u suštinu neke osobe i ličnosti, ja sam završio jedan fakultet, završio sam drugi fakultet, napravio sam karijeru u voditeljstvu, napravio sam karijeru u glumi, imam porodicu divnu, 15 godina sam u braku, dvoje divne dece, žena, savršena u svakom pogledu, prijatelji, bez nekih skandala većih, ako uzmeš ovo što, eto, tako žele da naprave skandal da ga nema, znači, ali realno bez nekih pravih većih skandala i afera, znači, ako bi teo sad stvarno da posmatraš, da vidiš, da pritom uspevam na sve ove moje obaveze, da se bavim i fudbalom dalje, i to, ne mogu kažem, profesionalnom nivou, ali ja treniram kao da mi je to posao. Ja igram utakmice. Ja sam prošle godine svoju ekipu uveo u viši rang. Ušli smo iz druge, pritom ne govorimo o veteranskom fudbalu, nego o seniorskom fudbalu. Ušli smo iz druge Beogradske lige u prvu Beogradsku ligu. 9 utakmica za redom bez primljenog gola. Ti si golman. Ja sam golman, da. 9 utakmica za redom bez primljenog gola i dobio sam od Fudbalskog saveza Beograda, sada pošto se dobiju na kraju medalje,
na pred početak nove sezone dobiju se medalje, mi smo dobili medalje kao šampioni naše lige i ja sam dobio još nagradu najbolji golman lige. Znači u 48 godina... Koliko si stariji od najstarijih svima igrača? Svima mogu da budem otac. Te zovu Čale? Da, deda me zovu, ne Čale, deda, da. Znači ja na sve ove moje obaveze, pritom sam svojoj porodici sve što treba da budem, i muž i otac, znači moja deca, ja moje deci ne falim. Naprotiv, ja sam uz moju decu ono, totalno koliko je potrebno i koliko treba jedan otac da bude u svoju decu. Znači i to stižem i ovo, stižem i sad gledaj. Neko sad ovo sluša sa strane i gleda. A ništa u životu ne stiže ovo, traži izgovore za sve, ne može ovo, mrzi ga da odem, da završi ovo, da završi ovo. I on mora, pravi čovjek, normalan čovjek će da kaže svaka čast. A neko drugi će to da gleda i da nađe hiljadu mana i grešaka i da zavidi i da mrzi i da... Ja samo kažem, znači, suštinom treba da se bavimo. Niko više ne ulazi u suštinu. Što ti kažeš, možda nema vremena, možda se mnogo brzo živi. Forma je postala sve. Zato se forma, zato su društvene mreže sad postale tako dominantne. Jer to je samo forma. A niko ne zna da se iza tih osmeha, ovih, kriju, ne brige, ne promašaji, ne propadanja, nego i razumeš, i ti sada, samo je to bitno, samo ta forma. Pokaži se, ljudi su počeli mnogo na televiziji da pričaju ono što znaju da će drugima da se svidi. Najlakše sad doći i pričati te stvari koje su popularne, koje su ovo, treba ovo, treba ono i ono neko gleda i kaže, vidi ga kako prave vrednosti, promoviše to. Ali pusti šta priča, pogledaj, da li život njegov stvarno promoviše to o čemu priča? Pa vidi, to je... Nepravda, ali je to činjenica, kao što je nepravda da je nakon nedelje ponedeljak, jel se slažeš? Ali jednostavno mi moramo da se izborimo sa tom činjenicom da je ponedeljak i da se spremimo za taj ponedeljak. Tako je. Ono što je činjenica isto tako jeste da se svet strašno promenja, da govorimo o simplifikacijama, površnosti i tako dalje, gde se onda neki gestovi uklapaju i učvršćavaju tu sliku i zato je strašno bitno voditi kao javna ličnost računa o svom imidžu, o svom brendu koji gradiš i šta obećavaš ljudima da će imati sa tobom. Posljedica svega toga jeste recimo da čak polovina ispitanika smatra da ne treba ništa da menjaš kod sebe. To znači da te doživljavaju pozitivno, generalno. Da. Neki smatraju i kaže da... Treba bi da poraste malo. Frizuru. Pa vidi frizuru, evo čekaj da vidim sliku. Šta fali ovoj frizuri? E, ali znaš, evo, samo da ti kažem nešto, ja razumem te ljude. Razumem, zato što sam ja, za nekog koje je dosta na televiziji, u medijima, ja stvarno ulazim u faze kada mene inače, sem što se tiče, sad neko bi rekao kad bi me pogledao telo, trening i to da... I to su stavili kao odgovor. The body. Da, pa dobro, zato što ja puno treniram, pazim i to, ali to ne radim... Radim i zbog izgleda, ne mogu da kažem, ali radim zato što je to postao deo mog života, ja se dobro osjećam. I sve drugo onda lakše radim. Ali za frizuru ih potpuno razumijem zato što ja, evo ja sad recimo snimam seriju svaki dan, spremam, radim ovu moju emisiju i sad moram da budem, ali ja čim izađem malo kad ne moram da vodi računa, ja odmah to ide brada, to kosa raste, to uopšte ne pazim. I to meni žena moja to svaki dan s dan govori. Kaže prvo, čoveče, ajde zbog mene, bre, meni si tako, ne sviđaš mi se, daj, sredi se. Druga stvar, kaže, bre, glumac, javna si ličnost, kako ti nije stalo kad se... A ti kad pogledaš moj Instagram, na primjer, na mom Instagramu imaš i slike gde sam ja, gde izgledam, okej, ali velika većina je slika gde sam ja kao ludak. Ali zašto? Zato što stvarno ne patim od toga kad ne treba. I onda uđem, ja znam, ja dođem u fazu kada tako izgledam i na slikama, tako ispod komentara idu, a si ostario, ovo, i svi misli, i onda kad me vide privatno ljudi, svi se iznenade. Znaš, recimo sad kad me vide ovako gde sam se malo dotero, upristojio, i onda kao, čekaj bre, pa ti nisi, ti baš malo doliko izgledaš, pogotovo kad čuju koliko imam godina. Tako da su to faze, ali mislim da svaki glumac pogotovo mora da prolazi kroz faze. Znači, oni glumci koji su celog života isto izgledaju, meni je to
Mene je to nenormalno. Znači, ti moraš da lutaš, tragaš, da vidiš, ali, probaš ovo, probaš ono. Dobro, to je deo glume, je menjanje uloga. Tako je. Još dva ćete odgovora verovatno nasmijati. Jedan i kaže da promeniš, dobro, ego, svaki glumac ima ego, nećemo da otvaramo to. Međutim, kažu da imaš manje poroka u životu. Za tebe važi među ljudima koji te znaju da si veliki straighter, ljudi te percipiraju kao čovek koji je pun poroka. Znači ti koliko je to razlika. Šta me percipiraju kao da imam puno poroka? Da, imaš poroke, kaže, manje poroka da imaš u životu, to ti savjetuju ljudi. Da imam manje poroka? Da. E, ovo stvarno mi zanadilo, ovo si upravo, ovo prvi put. Pa ja baš važim za nekog koje, ali ko važim, ali nekome zna, bre, važim, mislim, to stvarno, kao što znam ovo da su mediji uspjeli da naprave tu to sliku. To je slika. Mi ti govorimo, ja ti govorim o slici. Ali kako slika kad za mene se zna da ne pijem? To svi znaju. Pa mene policija sad kad zaustavi, oni već svi znaju. Napravio si sudar, verovatno si bio pijen. Pa i to se zna da nisam bio, da sam napravio sudar zato što je klizavo bilo, a ne zato što sam... Što bi rekli, who cares? Koga briga za to? Ne, slažem se, super, ali baš sam iznenađen. Ovo jesam, zato što mislim da... Pa ja sam neko ko, ono... Što moja žena meni često je umjela da kaže, alo... Da sam tela da se udam za vrhunskog sportistu i fudbalera, ja bi se udala za njega. Ja sam se udala za glumca. Nema, jer ja živim kao da sam vrhunski sportista. Ja treniram kao da sam... Ja se u stvari... Moj život je zadnjih godina više kao da živim od fudbala, ne od glume i voditeljstva. Razumeš? Tako da to me baš ali nema veze. Meni je to super, ej. A stvarno mi je super. Evo jedna stvar... Zašto ljudi da znaju ko si? Zašto? Što nek imaju pogrešno mišljenje? A pogotovo, vidi, pogotovo mi je to super ako imaju takvo mišljenje, a ja već sam 18 godina na televiziji, trajem, moje emisije relativno gledane, nekad manje ili više, ali gledane uvek, neke i voljene, neke s kultnim statusom kao Leteći start, svaka ostavila trag, sve bile, velika većina bila u vrhu gledanosti, znači da je to super, što? Znači, što kažu... Bitno je da se priča, pa makar i dobro. Da. To ono, ne znam ko je rekao to u engleskoj neki. Zazakav. Samo nek pišu meni, samo nek je lepa slika. Je li ona to rekla? Da, to i Bregović isto tako rekao. Tako da, to je poznato. Znači, dosta se priča o tebi. Mi smo večeras dosta pričali o tebi. Ja se nadam da neke od tih mitova smo razbili, doveli u pitanje. Ljudi će te koji te ne znaju, verovatno drugčije gledati. Hejteri će reći, pa da, idiot, šta se folira i tako dalje, verovatno je bio naduvan. A za kraj, jedno pitanje koje svima postavljamo, znači sa sadašnjom pameću, šta bi ti rekao mladom Milanu Kaliniću sa 15 godina koji je gledao Mamine drugarice, zamišljao sebe kao pilota, šta da radi u životu, šta da nikad ne radi, neki opšti savet, da li bi mogao da kažeš nešto? Rekao bi mu, znaš šta bi mu rekao? Rekao bi mu, sa svom svojom ozbiljnošću koju život nosi, a nosi dosta ozbiljnih stvari, i iz mnogo aspekata život je stvarno ozbiljna stvar i zajebana, izvini na izrazu, i... ali govorim, obraćam se mladom Milanu Kaliniću, on će shvatiti taj rečnik. Znači, sa svim tim kakav je život, uvek i u svakoj situaciji ga shvataj kao igru i igraj se. Ovo koliko sam se ja igrao, igraj se još više. Uživaj. Igraj se. I od svega pokušaj da napraviš igru, sve teške trenutke pokušaj da olakšaš, jer ti teški trenuci će svakako doći nekad, i bit će ti žao što se nisi više igrao, što ih nisi manje ozbiljno shvatao, i uvek ćeš patiti za tim. Nikad tog dečaka nemoj da ubijaš u sebi. Ja ga nisam ubijao, ali ga pusti da još više divlja. Bio ovo Milan Kalinić, dečak, voditelj, glumac, pilot i čovjek koji iznad svega voli da se igra. A u slobodno vreme se bavi i golmanstvom. Hvala, Milane. Ivane, hvala ti, uživo sam u ovom razgovoru, zaista. Također, hvala ti.